Ove godine je priznanje Zlatni Beočuk, najviše priznanje Kulturno-prosvetne zajednice Beograda, otišlo je između ostalih i u ruke jednog ugostitelja. Budimir Blagojević, zvani Buda, je decenijama sinonim za klub književnika, restoran u zgradi Udruženja književnika Srbije. Ovog ponedeljka u Foxu neformalno jedna od legendi francuske 7, Čika Buda. Iako je ušao u 9. deceniju života i čak 6. deceniju rada u ovom kultnom beogradskom restoranu, popularni upravnik Buda svake večeri dolazi u klub književnika. I danas se seća kada je prvi put prošao kroz ovu kapiju. Pošto je tu bio već moj jedan dobar kolega, koji se zvao Ivo, on je došao 54. a ja sam dolazio i ranije, ali odmah sam počeo 600. I došao sam ovde 57. godine da radim. Tu sam došao i tako mi je slatko i milo što sam radio među ovim svetom, narodom, intelektualom, obrazovanim ljudima, šta da kažem. Hoćemo na ovaj? Može. Mada u ovom džemperu i sa naočarima deluje kao neki deka, Budimir Blagojević živne čim treba da priča o svom restoranu. Promenilo se dosta, jako je lepo. Pa lepo. A je li istina da i porodica predsjednika Tadića dolazi? Jeste, malo ređe dolazio i sa majkom i sa ocom i sa tako to. A tu je bilo društvo ovako Mićunović, Dragoljub, pa Ljuba, pa Voja Đurić. Dobili ste priznanje Zlatni Beočuk za trajan doprinos srpskoj kulturi. To je ovako velika čast za jednog ugostitelja, neobično je malo. To je bilo u Narodnom pozorištu, dodeljivanje tih nagrada i baš mi je ovako malo i srce igralo zbog tih što je bilo puno poznatih koji su dobili ovog Beočuka. Da li je Smilja Avramov, da li je kompozitor Kovač, da Kornelije, da li još mnogo ljudi je dobilo to priznanje. Rođen je 1928. u selu Čikota kod Loznice. Venčao se sa Katarinom 1951. Ona je tek u poslednje vreme, od kada je klub književnika dobio novog vlasnika, počela da sa njim dolazi u restoran. A Buda ne menja navike. Redovno obilazi kuhinju. Mnogi poznati ljudi su imali omiljena jela, pa me zanima šta je Ivo Andrić voleo da jede. Pa on je pretežno voleo kuvana jela. Ako su letnja jela od boranije mladog graška, ako su zimska od sarmi, od kupusa, podvarka i tako to. Više je voleo kuvana jela. A su ovo te čuvene Budine krempite? To je to. O, Ljubo, majstore, zdravo. Zdravo, Ljubče. Evo, Ljubo, dobro. Sa novim vlasnikom koji drži restorane Madera i Kalemegdanska terasa, u klub književnika stigao je i duh savremenog ugostiteljstva. Buda ipak najbolje zna šta je ukusno jelo. Pikljevi, ha? Da. Uf. Imaš i dosta novac. Pa, rekao, danas su prodati puno porcije, jedno 15-ak i rekao, ajde za večeru da ima isto, tako da. Već 15 godina ste u penziji, ali i dalje radite. Pa planirate ikad da prestanete da radite? Pa, doće i tome kraj, mora se i to čekati. A znate kada? Ne mogu da znam, to će vreme samo pokazati. Drago mi je da smo se upoznali, puno vam hvala na gostoprimstvu. I danas njegovi gosti ne moraju da uzmu jelovnik u ruke. Dovoljno je da pitaju: Budo, šta mi preporučuješ? Milica Mančić-Stojković, Fox televizija.